I pozdrav svim ljudi, Stefan ovdje, danas igramo malo Euro Truck Simulator 2. Evo, jedan drug mi je tražio da ovo snim, pa rekao ajde. Inače ovo je jedna od mojih omiljenih igrica, zato što dosta volim ove simulacije vožnje. Pa da imamo, doći da vam se svidi. Ja sam neće me udari, sad ćemo, neće, dobro je. Dobro, idemo. Dobro je. Napišite u komentarima možda da li želite da nastavim ovaj serijal. Ajde, vozi. Ako želite link za ovu igricu, ovo je inače puna verzija. Napišite mi u komentarima. Ajde, kreći. Znao sam. Ja, htio sam da kažem ovo što se tiče Minecraft preživljavanja. Onaj server na kom smo igrali ja i moj drug se obrisao, pa napišite da li želite da na drugom serveru počnemo iz početka preživljavanja i to sve. Sve napišite u komentarima, pa bit će kako i želite. Samo treba zapravo. Rekao znači u brzinu, to jest tavan. Smo na granici. Da sad možemo samo za 10 više vozimo. Ups. Ovdje, verujte mi, koje je igrao zna da čim date gas skroz zaboravite da se prekoračuju brzinu i opustite se i kad pogledate shvatite možda dobijete kaznu. Čak ako obratite pažnju tek kad dobijete kaznu i tako nešto. I kad se udarite. Šta ovaj hoće više sa F1? Šta ovo? Ne, nastro. Ne, ovo će biti montaž. Dobro.
Polako stižemo. Negdje u Nemačkoj smo. Kod Berlina. Krenuli smo iz Berlina. Pa sad ćemo da imamo gdje ćemo stignuti. Right? Inače, pravo da vam kažem, baš ovaj mod je brzo dolazi na autoputu i brže stignete i sve. Mada, ako vas uhvati radar, onda bolje vam je da sporije vozite i dobijete više para nego da brže vozite i dobijete manje para. Ups. Da li si po benzin? Ne. Ne. Ako vam se baš svidi ovaj video, vidjet ću da sljedeći epizoda Eurotraka bude po 2 ili 3 vožnje. Naravno, ako vi tako želite. I tako će da bude. I ovako, gledajte, vi mislite bukvalno da vam je kabina prešla ovu zaustavnu traku. A zapravo je povodi sam. Da. Optička varka. Da. I mnogo teško srećite po nekim brzinama. Meni se desilo da se par puta već prevrnem i onda smanjim je i platu, zato što mori popravku da plaćaju i sve. Mi se bližimo našem cilju. I pazit ću dosta u ovom serijalu da ne pravim prekršaje, kazne i tako to. Da bi što pre mogli da kupimo naš kamion, moj vaš jedno. Ili naš, mislim, sve jedno. I da možemo da, kako se zove, za veću platu da radimo, da imamo najbrži motor i tako nešto. Nemojte ovo nikad raditi, nikad. Au, sine moj, što sad? To ono što sam rekao ću paziti i ne pazim, evo. To se događa često. Sad ne bude vreme. Dobre. Ajde, šlo. Dobre. Nadam se mi neće puno biti poslije zbog ovog. I ako mi ovo preživimo, to je sad ja ovo preživim svakom času. Brate, brođevaj. Ovo je kasno, zašto vozim pogruši sve. I onda nemam priliku i sad bi prošao lud. To je jako brzo. Dobro. Moram da pazim ovako sad. Da ne odrim nešto sa prikulicom. Dobre.
Znao sam. Šta da radim? Kad sam malo prebrzo išao i skrenuo sa puta. Ajde, više, ajde. Dobro. Evo, izvinite, imao sam neki problem sa mikrofonom. Nisam ni primetio. Nema sad je sa cam, mada imam još veći problem, ne znam kako ovdje se okrene. Pokušat ću još malo, pa da ima da ću da se, ako ne, idem na enter. Malo nema šanse. Vidi. Dobre. Ovako pa... Čekaj, idemo ovako, znači ovako. Ovo je nemoguće. Ništa idemo na enter pa... Malo manje ćemo pa da dobijemo ovaj na veze. Dobro. No, to je to. Ajde, čuti. Dobro, to je to za ovaj video. Lajkujte, šerite, subscribeujte se na kanal ako želite, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Nije obavezno piši da li želite ovo da nastavim. I to je to. Pozdrav!